Šta doktor misli o kupovnim testeninama, to jest o makaronama, špagetima? To je prvo. Ja koristim te špagete, ali iz provincije zdrave hrane, one integralne. Možeš sam da ih praviš kod kuće, a imaš i da kupiš, imaš integralne. Evo, dan sam za doručak jeo te integralne špagete. Ove iz prodavnice su od belog brašna, to nema neku hranjivu vrednost. Jer belo brašno ima samo 7% hranjivih sastojaka u odnosu na integralno brašno. Tako da, možemo, to ste njeno su okej. Šta mislite o domaćim pitama i projama od sira ili od zelja? Pa odlično su pite, pogotovo ako su pravili integralno brašno. Onda imaju pite od heljinog brašna, isto. Tako da, najbolje kad se jede sirovo, ali može i ovo da se jede. Ja kad jedem pitu, ja jedem sa salatom nekom. Naprim neku mešanu salatu, zelena salata, paradajz, krastavac. Što više integralnih žitarica u pitu, to bolje. Ima da se kupe integralne kore. Sad koliko su one integralne, to je posebno pitanje. Ali ima i ove žene koje znaju da razlače kore. Jer razlika između kore koje razvuče domaćica i ovih kupovnih kora, to je nebo i zemlje. Znaš ti šta je pita sa ovim korama koje se razlače?